što je doprineo realitiju zaslužuje da pobedi? Kad sve sabereš, oduzmeš? Kad sve saberem i oduzmem po onome što je doprineo realitiju, definitivno Gastos. Preživeo je napade, torture, ljubavi, raskide, osude, suze, smeh, pijanstva, da nema šta nije doživeo, tako da po meni je zaslužio. Mislim da će biti mrtva trka između njega i Dejana Dragovića. Zanima, rekla si malo pre da bi želela pobedi Dora. Znaš što mislila? Pa da, iskreno, ja sam želela da pobedi Teja, jer je Teja neko ko je dao sebe, neko ko je, ona je pokazala iskrenu emociju, pokazala je da nema maske na sebi, nije neko ko je do sada zaradio od ove televizije i mislim da je bio red da i ona konačno uzme neku sumu novca i stabilizuje svoj život, stane onako čvrsto, jer ipak moramo da priznamo da je novac deo moći, tako da nadala sam se da će to biti ona, jer Dejan i Dalila su Gastos visoko plaćeni ljudi koji su samo od honorara dosta zaradili, tako da mislim da eto, to je trebalo da bude Teja, ali eto, bit će neko ko je već zaradio. Nemaš problem sa sujetom u smislu da nisi ušla u top 5, a bila si pobednik prve sezone i sve vreme si potencirala na tome da nemaš problem da izađeš i da znaš da nisi dala maksimum. Ne, nemam nikakav problem sa tim jer nisam prljavo igrala. Jedino što sam morala da radim je da držim neprijatelje jako blizu sebe, da ih pretvaram u takozvane prijatelje da bi sebe sačuvala. Nemam problem sa tim, čuvala sam sebe od konflikata, čuvala sam sebe da bih izašla dostojanstveno, čistog obraza i uzdignute glave, kao što i jesam, tako da mi je bilo mnogo lakše da izađem i pre mesec dana, ali da sam izašla čvrsto, stabilno i normalno, nego da služim svim i svačim i da doživljam neprijatne situacije i po izlasku. Šta ćeš prvo da uradiš kad, napustiš vilu, konačno? Otići ću u moj stan, konačno, ima da se sagnem da ljubim pod u mom stanu, vratit ću mog stana da ljubim, sve ću da ljubim, jedva čekam. Moj auto, moj salon, otvaram drugi salon, počinjem sa radovima već sutra i eto, pošto sam otkrila drugima, reći ću i vama, postala sam voditelj ove televizije, tako da me čeka i novi projekat. Radit ću i na tome naporno i vredno, jer želim da u tome pobedim, da i u tome budem što bolja. Kad sam pobedila u realitiju, mogu da budem pobednik i u tome, tako da eto, to su neke prve stvari koje ću da uradim. A znaš što ćeš voditi? Da, znam, ali vam neću otkriti. Brzo ćete saznati. Već u septembru.